pristanište. Pristajem. Dobra. Čekaj, koliko? $110 na dan. Samo za držanje tune? Tako je. Akvarijum za držanje riba, imaš... Uzmi pare. Šta ima, Ice D? Hej, O, ovde smrdi na odvratnu ribu. Pardon, to je... Nema veze, volim takve mirise. Šta? Zašto sam ja ta koja je morala da trči za motorom? Pa, Sam je rekla da ja mogu da se vozim. Ali ne brini, Jay će da vozi nazad. A Sam će da se vozi. I opet možeš da trčiš za nama. Hvala. Hoće li neko da mi pomogne u vezi tune? Smiri se. Mogu li da vidim tunu? Da, evo, ovde su. O, da. Wow, kanzaš kao štropera tuna. Baš cool. Da, baš cool. Kansas. Da. Ne izgledaju baš opako. Je. Vidi ovo. Sandvič. Uvek nosiš sendvič sa sobom? Trudim se. Šta da radim? Znate koliko ću love da izgubim na glupim ribama? Ej, čekaj malo. Koliki je... Šta mislite, koliki je akvarijum? Oko 7,5 metara. E pa ja kažem da je oko 7 metara. Ej! Akvarijum je širok tačno 7,5 metara. Znači crvenokosa greši. Ej, daj se. Mislim da znam kako možeš da zaradiš na ovim tunama. Na šta misliš? Skok motorom? Skok motorom. Ovde stavimo rampu. Drugu stavimo tamo. Tamo iza postavimo klupe. I onda ljudima naplaćujemo da gledaju kako neko preskače tunu. To je ludo. Sjajno. Savršeno! Super ideja. Da, ali čekaj, ko će da vozi motor? Ja? Ozbiljno? Strava. Zašto? Ne, neću da dopustim da motorom preskačeš akvarijum u kojem je 500 kg opasne tune izne praske. Iz Kanzasa. Ti si iz Kanzasa. Ne brini, već sam pre preskakala. Preko opasne tune? Ne. Mala, ajde malo. Hej. A prljavi skakač? O, da. Ko je prljavi skakač? Tip, profesionalni kaskader, motorom može da preskoči sve. I prljav je. Odvratanja, ali odlično vozi motor. Dobro, angažovat ću prljavog skakača. Idemo na ručak? Ja sam za. Hej, hoćemo da idemo u novi restoran? Hej, Dajs, jesi čuo za novi restoran? Ležerna salatica? Čekaj, moram da angažujem prljavog skakača. O, okej. Hej, devojke, idemo u novi restoran, a? Ležerna salatica?